V naši družbi pozdravljam, zdaj že lahko rečem, našega prijatelja. Toliko krat smo se že srečali in poslušali in brali. Milan Nikolić Izano, srbski avtor duhovne in ezoterične literature. Milan, živjo. Dobar dan, svako dobro, taj pozdravi gledalcima i slušalcima u Sloveniji. Uskoro se opet vidimo. Bliža se čas, pravkar smo vstopili v december, kar naenkrat bo 11. december tukaj, ko spet odpremo vrata Medvode in potem še 12. nam odprejo vrata Novi Gorici. Evo da kažem, tema predavanja će biti kosmos u nama. Najbolje. I zaista ću pripremiti sva ta mitologija roda, kako nas je naučila, koje su to zvezde, centralne zvezde koje sadrži čovjekovo telo. Šta se to nalazi u čovjeku i zašto se kaže kosmos je u nama. Ja mislim da će biti jako interesantna tema i evo, najavljujem ljudima u Sloveniji da znaju da će čuti šta je to Triglav. Milan, da li postoje... Zašto je Triglav gospodar bogova? Da, i na našom grbu je, znaš, na slovenskom grbu. Sad ćemo ući malo u dublju, u duhovnu tu temu, da ljudi shvate zašto je važan Triglav. Mi u Srbiji imamo Troglav, u Sloveniji postoji Triglav. Ja, komaj čakam da to zvemo, komaj čakam. Bova še zadržala to skrivnost, pa bova danes govorila o ljubezni. Zdaj decembra res lahko odpremo svoja srca. Čas je, da se približamo drug drugemu in da spregovorimo o tem, kar nas vse povezuje. Malo za res. Milan, ali po tvojem znanju obstaja zvezda ljubezni? Pa naravno da postoji zvezda ljubezni. Nije ni slučajno što smo počeli ovaj razgovor sa Triglavom. Kada ljudi budu shvatili da je Triglav srce čovjeka i da se tu nalazi celo čvorište svih tih niti koji nas ukrštaju i spajaju, onda će shvatiti da postoji zvezda ljubavi. I ta zvezda ljubavi u stvari jeste kao Bog, a Bog jeste čista ljubav. Tako da, kažem, na početku sam rekao, kroz tu našu mitologiju mi možemo mnogo toga da saznamo i ja čvrsto verujem u to, jer je mi to znanje pokazalo, da su te sve zvezde u nama, ako ima svih zvezda, pa naravno da postoji zvezda ljubavi. To će čuti na predavanju ljudi i bit će im potpuno jasno zašto smo svi povezani nitima. I ja sam naravno, kao i što sam govorio prošli put na predavanju i na druženjima gore u Sloveniji, došao da naučim i ja sam zaista naučio i onda sam shvatio od jedne gospođe na onom druženju našem gde mi je objasnila za razliku od istarskog motovan u Sloveniji koji nastaje od murja, to je dud, kod nas se kaže dud, kod vas se kaže mura, a u grčkoj murja, pa svilena buba koja pravi svilu od duda, iz dudova svilena buba, koja pravi svilu i motaje, to sve dolazi u srcu. Zvezda ljubavi su u stvari niti svih ljudi. To treba naučiti, to treba shvatiti. Kaj je po tvoje duhovna ljubezen, oziroma koliko mi ljudje resnično vemo in živimo ljubezen? Ljubav je ljubav. To je sada kad ja kao pisac i pesnik napisao sam dosta stihova, dosta reči i objašnjavao šta je ljubav. Ali u suštini sve ovo što nas čini to jeste ljubav. Naša svesnost čoveka nije na tom nivou da shvati tu božansku ljubav. Najbliža božanska ljubav je neka materinska ljubav prema detetu. To je nešto najbliže što može da oseti majka, mnogo više nego recimo otac, mada ne kažem da otac ne može da oseti. Ajde tako da kažemo to, ali duhovna ljubav jeste gledati ovaj svet očima punim ljubavi. Znači ti kad vidiš sve oko sebe da je to čista ljubav, da je to sve napravljeno sa jednim višim smislom da čovek u svemu ovome pronađe sebe i da živi kroz sve to. To je neka duhovna ljubav. Mi smo danas prešli sve na materijalnu ljubav i nažalost gledamo je s poljašnjim očima. Što kažu, muškarac gleda očima, žena ušima, sluša.
ali nekim spoljnim čulima, ali duhovnu ljubav ne može spoljnim čulima, nego unutrašnjim. E ta unutrašnja čula, kako ih objasniti, nego samo duša. Duša, telo, duša, duh. Duša je spoj između duha i tela. Kad čovjek shvati da nauči da gleda u svoju dušu, on će prestati da vređa druge, prestaće da napada druge. To je korak ka pravoj duhovnoj ljubavi. To je zaista korak ka pravoj duhovnoj ljubavi. Razumevati svet kao jedinstvo, iz tebe kao jedinstveno biće u jedinstvu, ali ne jedinstveno biće van svega. To je egoizam. Nama treba jedinstveno biće u svemu. Da shvatimo da smo svi jedno. E tu je jako, jako teško. To je taj korak koji mi moramo da napravimo u narednom dobu koja dolazi. Da prestanemo sa tim egoizmom, sa tom gordošću. Ja stalno vežbam na tome. Zato i kažem ljudima kakvi aplauzi, kakvi bravo. Znači svi smo na istom putu. Hajde da se udružimo, hajde zajedno da pružimo jedno drugom ruke, da shvatimo da jedno bez drugog ne možemo. Da je bašta najlepša kad ima raznoliko cveće u sebi. Zdaj bi rada slišala tudi nekaj o tej drugi plati, oziroma o moči ljubezni, ki je včasih lahko tako silovita, da človek komaj preživi. Mi smo v Sloveniji imamo recimo film, tak legendaren star film, ki govori, da je dekletu počilo srce od ljubezni, recimo. Ja sam govorio i u Sloveniji prošli put, a sad ću malo drugačije teme imati, o elektromagnetizmu čoveka. I da je čovek u stvari elektromagnetno polje, jedno torzijono polje, koje propušta energiju. A energija, čista energija, božanska energija, nije ništa drugo nego struja. I ta, mi smo električna bića, elektromagnetna bića. Znači strujni talas koji dolazi čiste ljubavi je struja. To je struja. I ako čovjek ne može da nije dobar provodnik. A šta znači nije dobar provodnik? Pa ako je čovjek zao, ako ima zle misli, ako zla čini, on nije dobar provodnik. Najbolji provodnik je onaj koji je pun čiste ljubavi. Onaj koji daje, onaj koji poklanja, onaj koji razume, onaj koji zna da kaže, onaj koji ume da pogleda, onaj koji zna da sasluša. Zašto su rekli da će doći vreme kad će ljudi jedno drugom biti ispovednici? Jer nema kome da se ispovedi. I danas je najveći problem da ti nekom nešto kaže, da te on sasluša i da te razume. I da te podrži ili da te posavetuje ili da ti kaže neki svoj pravac. Ja nisam savjetnik, ali uvek govorim kroz neka svoja životna iskustva. Pa ko može iz toga da nauči, dobro je. Ako ne, nije ni potrebno. Znači, energetski talas je strujni talas čiste ljubavi. Zato ljubav razara. Zato ljubav razara. Dobro, mi kažemo pukne srce od tuge. Više onako razori se od tuge. To je drugo nešto. Ali ja mislim da to tu u suštini puca srce zato što čovjek ne može da savlada neke emocije. Emocije su ga savladele i ne može kao da se začepi nešto u njemu. Kao da stane i ne može da prođe. I onda pukne. Može to sada isto da se desi i na ovom sada što dolazi. Znači, mada ja verujem u to da kosmos uvijek podržava život i da kosmos nikad neće uništiti život, znači ta kosmička sila koja dolazi jeste da pročisti život, da očisti. Znači, koju će cenu čovečanstvo da plati zbog toga, to sve zavisi od svakog pojedinca. Zato nas je Bog i ostavio u posljednje vremena, da sam ja još od 2019. govorio, ušli smo u vreme jedan i jedan sa svojom dušom, a sada je jedan na jedan sa svojim duhom. Pa ko pročisti, pročisti, ko ne pročisti, nema, idemo dalje. I prelazi se na neki drugi nivo. Znači, ljubav jeste razarajuća sila. I stvarajući i razarajući. Zašto je razarajući? Pa mora da razori zlo. Jer ljubav na kraju uvijek pobeđuje. Život uvijek pobeđuje. A život je ljubav, to su nas Vinčanci ovdje naučili. Miran, kako ti vidiš pri človeku da živi ljubezen? Oziroma da res veliko ljubezni živi? Ker tu res obstaja razlika, opaziš pri ljudeh, pa me zanima kako ti opaziš to. Pa evo ovako ću reći. Znači, proučavajući stara znanja, mi vidimo da su u nekom trenutku promjena došla u govoru čovjeka. Ranije je čovjek govorio reči prirode.
A reč prirode je bila reč ljubavi. A onda, onda su čovjeku date reči, pa su izmišljeni razni jezici. I vidite, i dan danas se izmišljaju razni jezici, razni narodi, razne narodnosti, da bi čovjek rečima sakrio svoje misli. E, to je zlo. Jer pravi, iskreni, božanski jezik je jezik istine. I neko mi reče nedavno, kaže, ljudi u raju ne govore, zato što svako zna šta drugi misli. E, vidite, pošto danas imamo puno tih mislilaca koji jedno govore, a drugo rade, vi možete da ih prepoznate po licu, po očima, po osmehu, po njihovim delima. Jer mnogo danas ljudi prodaje neku svoju istinu, a ne drže se toga što oni govore. Već radi sasvim suprotno. Znači, lako. Danas ja mislim da je lako prepoznati lažljivca i prevaranta, ali teško je prepoznati i prihvatiti u nama samima da to priznamo. Znate, ljudi danas vole da ih lažu. Neverovatno. Jer im je lepo da ih neko laže. I onda prihvataju laž kao istinu, a znaju da je laž. E, tu treba promeniti. Onog trenutka kad čovjek shvati da vibraciju koju neko donosi svojim rečima, svojom pojavom, svojim delima, ono što sam prošli put govorio tamo, dodir duše, da li neko može svojim rečima i delima da dodirne duše drugih ljudi. To su pravi ljudi koji rade, koji daju ljubav, koji razumeju ljubav. Ljudi koji gledaju samo da zarade novac, ili gledaju da svoj egoizam dignu gore, pa kad tad će ih prepoznati? E sad u samom stvari u tome da li će ljudi prihvatiti to ili neće prihvatiti. Jer rekao sam, najviše danas lažemo sami sebe. Onog trenutka kada svako od nas prizna istinu sebi onako kako jeste, to je božanski čovjek. To je božanski. To je ljubav. Istina. Ali bi ti rekel, da pri tem pomaga človeku tudi molitev, da prestopi ta prag, pravzaprav, kjer preneha sam sebi legati, kjer preneha sam sebi metati pesek v oči? Molitva sigurno pomaže. E sad, već smo to više puta govorili da je molitva svaka naša reč. To su naši stari nama ostavili u našim slovima, u našim rečima. Sve ono što izgovaramo je molitva. Nažalost, čovjek da nekako po nekom nepisanom pravilu, da li je to sudbinski, da li je to karmički, da li je to tako predodređeno, uvijek treba nešto da mu se dogodi loše u životu da bi on shvatio da je na pogrešnom putu. Ali to loše ne mora da bude loše, nego možda bude dobro za njega. I kao i meni što se desio taj preokret, gubitka firme i sve, svašta nešto u životu, smrtni slučajevi, da sam ja stao rekao, ne ide više, od sad okrećem drugi list. Proučavajući i gledajući te ljude koji su dostigli neke visoki nivoje, svi u životu su imali neke teškoće. Znači, te teškoće su prepreke životne koje u stvari nas život vraća na pravi put. I samo onaj čovjek koji shvati da prepreka i teškoća nije njemu došla kao kazna, već kao pomoć da pronađe svoj pravi put. E, taj čovjek se diže. A onaj koji to ne prepozna, džabe mu i molitva, džabe mu i ne znam ja šta se radi. Sve je to ništa. Čovjek sam mora da prihvati i da prepozna da su ti problemi i prepreke na njegovom životnom putu pomoć da se on prosvetli, da on krene stazom ljubavi, stazom života. Znači, svakom je data slobodna volja. Ja sam i proučavao i Teslu i on je rekao da u jednom trenutku prestaje slobodna volja. Zašto? Zato što se čovjek diže na više nivoje emocionalne i mentalne svesti kada shvata da je sve Božja volja. E, do tada mi imamo slobodnu volju, a posle toga mi znamo da je sve božanska volja. I to je onaj trenutak kad se pitaju neki ljudi, zašto ti to radiš?
kada možeš ovamo da zaradiš nešto drugo ili da postigneš mnogo više. A on kaže, to je moj životni put. Kako ti to znaš? Pa znam zato što sam miran. Znam zato što osjećam slobodu. Znam kada vidim oko sebe da imam divne ljude. Znam kada nešto stvaram sa lakoćom, a imam nagradu za to. Nešto što mi donosi blagodat života. Znam da sam zdrav. I znate, njemu se poslije sve otvara. Sve se to otvara i sve se daje. Znači, čovjek sam to može da vidi. Jednostavno, samo živimo u jednoj civilizaciji koja se udaljila od prirodnog stanja. Čovjek kad postaje prirodan, on postaje jednostavno, postaje čovjek ljubavi. Prirodno stanje čovjek. I evo, izvini sada, ubacit ću se još jednu napomenu. Pošto su mi mnogi tražili iz Slovenije o muško-ženskim principima i koji su jako važni u energetskom i životnom. Znači, cela priča o kosmosu u nama ima potpunu priču muško-ženskog principa. Kako se on usaglašava u čovjeku i kako se spaja u čovjeku i kako u stvari čovjek postaje miran, postaje ono što jeste. Usaglaši svoje principe. Ampak še vedno se mi zdi za marci kakšnega moškega, če mu spregovoriš o ženskem principu, kot da je to malo slabšalno, da moški mora biti moški, ta skoraj malo mačističen pristop, recimo. Kako gledaš ti na to? Pa kad bi muškarci znali da jačanje svog ženskog principa postaju muškarčine, trčali bi da ga prihvate. Molili bi kako da se to urade. U čemu je ljudi objašnjavaju taj ženski princip kao žensko. Ali nije to žensko. Ja, najjednostavnije, da ne ulazim sad u sve, nek muškarci shvate da je ženski princip magnetizam. Magnetizam. A muški je elektricitet. Da je muškarac mora da ima stav i čvrstinu. A taj ženski princip je magnetizma, privlačenja svega. Zašto se kaže muškarac pravi kuću, a žena pravi dom? Jer je magnetizam koji će sve skupiti. Zašto danas ima problem? Imaju problem muškarci koji jure novac. Pa novac je isto magnetizam i sve se vrti. I gledaj sad, žena koja u toku dana 100 puta promeni svoju ćud. Tako je žena. Stalno misli ovo, misli ono i ona se stalno vrti. I dođe pored muškarca koji se isto vrti. Pa to je pravi Ringišvil, Luna Park. Nema zašto se uhvati, nema čvrstine, nema svega toga. Ali sa druge strane pogledaš muškarci koji imaju mnogo novca. Oni imaju taj magnetizam. Ali oni dalje posle i tu ženu gledaju kao isto nešto što je osvajački. Nešto što je pripada. A muško i ženski principi nema pripadanja, nego ima slobode. Sloboda je u tome. Znači, muškarac ne sme da beži od ženskog principa, jer mu je preko potreban. Kad muškarac shvati razumevanjem ženskog principa koliko dobija u očima žene, ajde tako da kažemo, znači svi muškarci bi trčali da pišu pesme, da se lepo ponašaju, kulturno da se ponašaju, da imaju divne kreacije, da rade sve onu duhovnu stranu svoju da neguje. Pa onda će vidjeti koliko dobija u očima žene. Pa kad to shvati, to jeste neka moja misija da prenesem muškarcima. Polako to ide, nije baš to tako lako. Ali, znate, kad počnete pišete neke stihove, ja stalno objavljujem na svojim profilima neke stihove. I kaže, a što ne pričaš sad o ovom? Pa neka, ja pričam o ovome duhovno, a neka ostanu ti ljubavni stihovi. Zašto? Pa to je moje negovanje ženskog principa u samom sebi. I tako jačam. Ja shvatam da tako jačam. Jer mi smo u jedinstvu. Ljudi to moraju da shvate. Mi jedno drugom dajemo energiju. Mi jedno drugom pre... Znači, čovjek što više da, on će što više, to više dobiti. Znaš, kad svojim rečima ti možeš da miluješ nekoga tamo, da on lepo zaspi. Pa to je snaga. To je muška snaga, a dao si ženski princip. Ne znam da li sam lepo to objasnio. Dao si iz sebe ženski princip nekih nežnih reči, lepih, toplih reči, da je neko tamo mirno zaspao.
Može stotine ljudi. Pa postao si mnogo jači kao muškarac. Još stabilniji. O tome se radi. Ljudi, jako je teško u današnje vreme ljudima objasniti da je sve materijalno. Da sve mora da se uhvati. Da sve mora da se vidi. A ja pričam o energiji. Znate kako? Onaj materijalni čovjek, a kako ja to da vidim? A gde ja to da uhvatim? Onda počinje sa tim. Pa nemoj, oseti. Oseti. Zato je srce sada i Triglav u modi. Ja. Ja, vedno bolj bo. Mogoče bi te vprašala še za drugi pol, kako ženska ojača moški princip v sebi, pa hkrati ostane ženska, ne? Ja sem pričal, da je kosmički 2012. mi smo ušli u taj rađenje nove Venere, to je tog ženskog principa. I šta se desilo? Desilo se da u posljednjih, u stvari, 10, 20, posljedno 10 godina, ali i zadnjih 30 i 40 godina, žene su izuzetno pojačale svoj muški princip. Postale su slobodne, postali su gazde, direktori velikih firmi, ojačale su svoj muški princip i rekli su mi, nažalost, neko je to u svetu iskoristio i podigao je feminizam. Feminizam da žena može sve sama. Mi na ovom svetu smo slobodni, jedinstveni samo kad smo zajedno, muškarac i žena. I onda se veliki broj žena meni se javlja i kaže, jao, što smo mi izmislili taj feminizam, on je uništio ženstvenost. I zaista jeste, uništena je ženstvenost sa nekim lažnim feminizmom. Ali ženska čvrstina ide uz muškarca. Ali sa druge strane, pošto su muškarci dosta izgubili, su izgubili duhovnu karakteristiku svog života, viteštvo, ja to zovem viteštvo. Duhovni čovjek je vitez, vitez. Vitezi su pisali pesme i ponašali su se prema ženama kao damama. Izgubili smo viteštvo, a žene su dobile taj feministički stav, muški stav i došlo je do sukoba. Sad šta se dešava? Žene imaju svoj posao, imaju svoj biznis, ojačile su svoj muški stav, postale su dosta grube i zahtevne, zaboravili su da budu dame. Uđite u neke lokale, barem ovde po Beogradu, i vidite, čujete devojke kako viču, vrište tamo. To je nesigurnost. To uopšte nije sigurnost, to je nesigurnost. Nego način privlačenja pažnje. To jednoj dame nije potrebno. Jedna dama gde se pojavi, si se okrenu za njom. Ili je dama. E, ta dama ima muški stav. Je li ona sigurna u sebe? Znači, drage moje, budite dame. Kad dama, žena muški stav gradi upravo tako. To je sigurnost. Kada je ona sigurna u sebe. Sam upoznao u svom životu mnogo žena. I upoznao sam mnogo lepih žena. Ali su neke žene koje nisu bile toliko lepe, bile izuzetno privlačnije. Zašto? Zato što su imali stav. Damski stav je muški princip u jednoj ženi. Po meni. Zelo zanimivo. Hvala ti za to, da si to delil z nami. Milan, a bova še kaj rekla na koncu tvojem obisku Slovenije za naše gledalce? Pa da, govorit ću o kosmosu u nama, o tim planetama, zvezdama koje se nalaze u nama, kako je taj energija koja dolazi, to je izuzetno važno. Ja znam da će veliki broj ljudi iz Slovenije se već javio. Današnji problem duhovnosti je problem nerazumevanja duhovnosti i seksualnosti. Nažalost, znači upravo taj... ta mitološka priča našeg roda ima potpuno razumevanje kako se muškarac i žena spajaju kao jedno biće. Zašto je danas došlo do problema seksualnosti? Da smo mi sve prebacili na neki seks, a ne vođenje ljubavi. Jedna od mojih knjiga koja je napisana upravo na tu temu Žig Velik Husana, ja ću je obraditi kroz mitološku priču. Kako se spaja muškarac i žena? Mi danas imamo veliki problem. Svi su prešli u egoizam. Da meni bude dobro, baš me briga za drugo. Da meni bude dobro, baš me briga za drugo. A u suštini, samo u spoju mi rastemo. Znači, bit će tema i duhovnost i seksualnost.
Jako interesantna ženama, znam. Jer žene danas imaju najveći problem. Ali kao što rekoše žene, one koji su čitali neke moje knjige, ovo su udžbenice za muškarce. Tako, dragi moji muškarci, dođite da čujete. To su stara znanja našeg roda, a ne nešto nekog Milana i Zana. To su stara znanja našeg roda. Vredi poslušati. Naši nisu bili ludi, znali su odlično stvari kako to ide. Sigurno, sigurno. Ja, vesela sem, da sem na predavanju videla tudi po cele družine skupaj, da sta prišla za konca skupaj, da sta prišla partnerja skupaj, da bili so seveda tudi ljudje, ki so prišli sami, ampak hočem reči, dobrodošli vsi, vsi v družbi svojim partnerjem, partnerko ali celotni družini. Da, to si dobro primetila, jer upravo jeste taj problem. Kada se krećem po nekim manjim sredinama ovde po Srbiji, ljudi kažu nema ko da me sasluša, i to je istina. Kaže, neće čak u mojoj porodici, kažu da sam luda ili lud, a neće me saslušati. Zato je jako važno da porodično ljudi dođu, ili meni se dopalo, otac sa ćerkom je došao, mladi koji je bilo oko 19-20 godina njih, i sve više i više i ovde kod nas u Srbiji mladih koji se javljaju i koji žele da dolaze na predavanja. Zašto? Zato što shvataju i oni da ih je ovo društvo, ova civilizacija, ovaj sistem odveo na stran puticu i da nemaju odgovore na svom životnom putu i da te odgovore više ne mogu da dobiju čak ni u religijskim osnovama, jer religija vuče ka jednoj drugoj strani, mi vidimo sve šta se dešava, da ne pričamo sada ovde, i onda sve se nekako vrti oko novca, a ne vrti se oko toplih reči. E, to je ono što kažem, beseda, pripoved, pripovedanje, predavanje, ne profesorsko predavanje, nego ono predavanje čoveka sede kose nekim mlađim, šta je on spoznao u životu. To su naši stari držali uvek, tako su se predanja prenosile, to je tradicija. Mi moramo da se vratimo tradiciji, a ako se vraćamo tradiciji, e onda familija mora i porodica da bude na okupu. Ja, mislim, da sva lepo zaobkrožila to zgodbo, da je to eno lepo povabilo ljudem, da pridajo. Drugače pa za izkušnjo tvojega prvega predavanja v Sloveniji v Medvodah, bilo je posneto predavanje in ga lahko še vedno pogledajo pri našem kolegu Leonu Bjeliču na Zlati dobi. In, ampak, kot sva rekla, tokrat bo predavanje drugačno, vsakič je drugačno, nova tematika, povedal si kakšna, tako da seveda lepo vabljeni tudi tokrat, da pridete. Tajo, radujem se ponovno susretu sa onim ljudima koji su me dočekali sa onako lepim osmehom i sjajem u očima. A i tako su me ispratile. Zaista, to je nešto što mi je ostalo u sećanju prošli put kad sam dolazio. Ozarena lica. Lica ljudi koja su srećna jer su čuli da neko govori njihovim duhovnim jezikom. To, da. Hvala ti, Milan, vidimo se. Hvala, pozdrav za sve.